I'll go live. Filter channel. Koji si, Mr. Black, ima ih hrpu. Taj sa crnom kravatom, taj sa crnom kravatom i odijelom kao. Ima ih više sa kravatom i odijelom. Ozbiljno. Originalnost na nivou. A, naš sam te ovoga. I stisnu go live. Ozbiljno, originalnost na nivou. Aj, odi sad na onu stranicu. A, naš sam te ovoga. Aj, pošalj mi link. I stisnu go live. Ozbiljno, originalnost na nivou. Da, odi sad na onu stranicu od live-a. A, naš sam te ovoga. Aj, pošalj mi link. Pa za ne gledaš sad live? A ne, on gleda. I stisnu go live. Originalnost na nivou. Da, odi sad na onu stranicu od live-a. A, naš sam te ovoga. Aj, pošalj mi link. Pa za ne gledaš sad live? A ne, on gleda. I stisnu go live. Originalnost na nivou. Da, možeš na onu stranicu od live-a. A, naš sam te ovoga. Aj, pošalj mi link. Pa za ne gledaš sad live? A ne, on gleda. Jo, kako ovo sjebano, čujem se 16 puta. Znači, stisni sad, sad si na starting soon, stisni sad na fucking main. Da se prebaciš na main. Main? Da. Okej, šta vidiš? Čekaj, kasnije ti video, onaj 5 sekundi, ja mislim kasnije nešto tako. Okej, sad je sve crno. Jesi si dodao da ti capture-a geta? Trebaš to ubaciti. Imaš na desnoj strani, znači ne scenes gdje ti piše, nego ono u sredini šta ti je. To isto trebaš promijeniti. Gdje, gdje, šta? Kako se zove, čekaj da vidim. Ovo je sources, trebaš tu stisnut plusić i dodat si fucking nešto. Gdje je sources, jebeno? Desno od scenes. Main imam stop. Ne, desno, stisneš na main i imaš desno sources. Stisne... Imam event bar, imam webcams, nemam desno ništa. Aj, gode mene. Gode ga u govoko. A, evo ga. Vidiš ovo. Da. Stisneš tu plusić. Da, vidim, imam plus. I sad nađi, da, i sad nađi full screen application negdje. Video, game capture to. Da si izbacio lik? Game capture, ad source, kaj si izbacio? Ad source, dobro. Izbacio, add a new source, da, napišem sam joj. I sad nađi, capture any, da. Ad source, inbox. Donation goal. Šta sad donation... je, allow transparency, yeah. Ovo capture third party overlays, jel to trebam? Kako hoći? Pa jel trebam, da mi reci nazvam. Third party overlays ti da se vidi s tim. Šta kažeš? Third party overlays ti je da ti se vidi s tim. A ne, onda to ne treba. S tim, tak da. Možeš ući u ovaj sektor što si ti invite-o. Dobro dan. Jel to to sad? Evo, sad ću ući. Ajde da, pa da mogu startat misiju. Jel to to, Rakun? Je, to je to. I šta sad vidiš? Sad ćemo vidjeti da se vratim. Looking for a game to capture ti piše. Jesi upalio igru neku? Nisam. Čekaj, upalio sad. To bi bio problem. Sad ću GTA upalio taj. Hoćeš reći Suri da streamaš? Ma neću. Zašto nećeš? Ma ne bih gledao. Da te, ajde, ajde da se brukaš malo. Ajde reći, čekaj. Ja! Nema života ti da se brukaš. Ba, šalio sam se. Sad mi ti rekao da se brukam, što hoćeš sad? Pa šalio sam se bre. Sad ću ja poslat link. Pa ono... Ne moj, alo, ne bi debil. Sam ćeš se obrkati, vjeruj mi. A, navikla. Još uvijek ti looking for a game to capture. Evo, pali se gdje tamo. Ja se dižem.
Nisi ušao u moj sektu, rekun. E, jao ga ide. A ide, a? Vidim na telefonu. Svaka čast ide. Je se diže, a? Da, evo vidiš. Bravo Black, to majstore. Evo, like dobiješ. E, hvala ti. To mi puno znači. Kak je ovo zbog? Ček, na YouTube, ali tako, ili? Da, na YouTube. Ja ću ti dat like, ali da, kad zaslužiš. E, tvoj like znači, nikad, vjerovatno. Znači, Saša. A? Tvoj like nije znači. Ima dva like. Jesi ti sam sebi lajko stream? Ne. Da. Nisam. What? Nisam si lajko, sam ček. Kako imaš dva lajka? Ima tu neko watching, jesi ti jedan, e. Tu no. Watching, da, znam. E, piše ti ko te watcha. Znam, ja te gledam, ajde. A ko me još gleda? Happens. Još neko me gleda. Dvojice me gledaju. Javite se u chatu ko gleda. Sad kad bude onak tvoja mama. Pozdrav za mamu ako je mama. Je mama. Mora me obrukat. Ajde, dovoljno se sam brukaš. Evo, koliko je moćno gledat sebe na YouTube? Zamisliš da je neko tebe gleda? Fuuu. Da kupim ovaj auto, šta još da kupim? Ne mogu naći jedan auto i to me jako nervira. Ja, dobio im Instagramu link od... A radi šta ćeš zapravo. Osramoti se ako želiš. Pomalo da se sramotim, što ne? Pa dobro, ja nisi s tobom možda. Ajde, baš se ponesi se sramotom. Ček, sad vidi. Rakunio, me možeš vidit? Vidim te, pomiri glavu. Čak je dobro baš. Okremni kamericu ka sobi malo, da vidim bolje. Jel okej? Saka spulio. A reci mi što. Čekaj sam što ću vidjeti. Ej, pogasu. Ja pogasu. Da. Okej. Sam da čujem nešto, aj. Ne. Dobro? Ne radi? Kaj nije dobar? Ma, sebi je, pokušavam namjestiti nešto, zanima me. Ja mislim da je ovo RS7, Audi RS7. Dobili smo nešto, nešto, da. Da, kužim. Ne znam kak nabavit ovaj... jedan auto, ne znam kak nabavit. Trebaš vidjeti jel on pretih, ili preglasan kakak. Diši mi ti, buci. Buci bu, diši, Mr. Blank. Vidiš se, vidim ti trojicu pedera. Jedan koji je Lester. Dobro. Tu gore se to auto. Ne mogu naći taj auto je. Tu gore se. Hoće li ikad postati brži serveri od GTA? Ne. Što mene ne izbacuje prvo kad se ukuca Mr. Black? Mislim, zašto se izbacuje neke debile? Ne znam, pitaj YouTube. Kad sam ja ovdje najpopularniji YouTuber. Pa normalno da jesi. Ja jesam original, nek si mi ukrali ime mnogi. Ma da, jest. Ne znam koji još auto da kupim, a ne mogu naći ovaj jedan. Dakun, je li ti snimaš live? Ne. Pa piše da si live. Ne piše da sam live, ali nisam live. Pa piše da si live. Meni piše da si live. Live sam na Discordu, zato što sam ti pokazivao nešto. I to sam ja gledao tvoj live. No, Saša.
cool. Ajde, upadaj ovdje u auto. Ups. Ne znam, ćeš ostati sad unutra. Izgleda da ćeš. Ne, hello. Pa ostao si unutra, jel' tako? Mm. Ajde dođi da buđiš auto sa nama ako želiš. Un momento, por favor. U koji auto? Ne znam koji je auto. Izgleda kao mini. Ja sam samo vani, izađeš. Samo odeš na vrata. Čekaj, hoćeš da uđem u garažu pa da to onda izvadim. Pa može to. Jer ja ti ne znam gdje ste vrata, ne znam šta je ovo, gdje smo ja. Maze Bank, onaj, garaža. Čekaj, ja ulazim. Good to see you, boss. Jesam, sam na serveru, jel? Da, sami smo. Aj, upade. A ne sami, pitan sam s vama, jebote. Da, jesi sa nama si. Ako nisi sa nama, onda si... Protiv nas. Glavo, ovo je čak i brzo nenabuđeno. Al čak, ko je drugi koji gleda? Tvoja mama? Brat? Ne znam, bro. Šta tu sam pitaš? Šta ti reći... Misteriozni obožavatelj. Ili obožavateljica? Pa moguće. Ja moguće da ga nisam ni ogrbao. Svaka mi čast. Gdje ste vi, jel mene i ona sa mečkom? Sa čime? Sa mečkom. Sa mečkom, Je vas dvojica, jeste zajedno? Heh. Normalno da smo zajedno. A onda mi treba džip da vas povedim. Ajde, recim. Vrat se po bendaru. Ajde, recim šta? Ja, nešto da kažem. Da. Gle ovo, lik, pogledaj ovo. Hitler bi bio ponosan na ovo. Pogledaj auspuh. Gle ovo tek jebate. Koji... Dajem ti glavo nju. Ma ovo je najbolje. Gore mi je. Jeste li vidjeli što ima Maze Bank, što sam ja najbogatiji čovjek na svijetu? Hood carbon ili ne carbon, ili ovaj color, ha? Rakun. Pa ja bi običan. Holy fuck, ovo čekaj. Možete izvaditi. Ma da. Ja buđim auto, on meni pomaže. Ajde, buđi ja sad. Nemoj, molim te. A sad ću ti prosut mozak. Nemoš šta da prospeš. Sam ću sve da rešio. A ko će drugi kad vidim da si ti nesposoban? Kako vozim, trebamo gledati hiljad ljudi, a nije dvoje. Šta, niste valjda obojci? Kako voziš? Imaš van. Kako voziš, trebali bi ti oduzeti vozačku. Ko je rekao da imam vozačku? Nice. A to je moja fora. Nije to tvoja fora, to je moja fora. Rako, to je moja fora. Aj ti izlazi. Pa čekaj, tu je sa mnom bre. S tobom u auto. Jel se za njega prodao? Prodao se za 50 dinđi. Jebojte, stvarno sam sam na posebi. Jao. Debila. Zašto me to ne čudi? A sad ću ubit ovog što vam buđe auto, onda vi nećete više moći buđit auto. Alno. Vidio ovo, ne mogu ga ubit. Saka? Ono kad ne mreš ni ubit, vera. Previše ti rekao, stvari. Gle ovo, pin, ja ljubi često. What, ti si izašao, kako si uspio izašao? Vidio ovo, ne mogu ubit te. A jebem ti mater. Ko je izašao?
Nice, Rakun, hvala ti. Ajde upadaj. E, šta upadaj, nemoj sa njim, sjedni sa mnom u BMW-a, ja imam bolje. Idem da mu uzmem pare. Ja imam više para od njega, vidi. Eto. Ajde sa mnom, imam više para. Ja nemam pare, ja sam potrošio sve na troncu. Ja više para imam, idi sa mnom. Da mu ovaj... Ja imam više para, pomognemo. Jebem vam. Te znaš što si mi ubio ovog linka pa ne mogu customizirat. Pazi, ima Zolju, gađa na Zoljom. To sam BMW. Ja, ubio sam. Bacio sam u granatu pod, no, pod auto. I on ide u auto i umru. Sad više nemam šta izgubit, uzeli ste mi ono najbitnije. Šta? BMW. Dostojanstvo. To nisi već, to nisi ni imao. To nisi ni imao. Šta, ne vidim. Ček sam da nazovem, Murio. Ne trebaš, imamo i zvijezdicu lik doslovno. Pardon, ne Murio, da nazovem Lestra. Dara, nemoj zvati, imamo zvijezdicu doslovno. Pa, ono. Još ćemo da ga bijemo tak da nemoj. Evo govan. Reći nam kasnije. Šta ćete vidjeti? Aj, ti vozi malo, ja ću... Ko kosi, ako travu nosi, sve ćeš li. A šta ti podešaš, Rakun? Ma, do... Ubije se, nisu snimat čisto. Kako je to buđevi auto sada? Šta si rekao? Buđevi auto? Co na ti se piše? Ja to ne bi trpeo, ja to ne bi trpeo. Hehe, bok. Ćao sam. Hehe, buđevi auto. Ne mreš mi ni pogoditi, jede. Jeste govno. Da, ajmo auto. Ne ima to ovdje, fucking. Ajde, dođi. Dođi ako smiješ, dođi. Ha? Jel ovo ti gledaš ili ima dvoje ljudi gleda? Ja ne gledam. A Rakun ti gledaš, ovo? Rakun gleda, da. Kako su me pregazili ovdje? Policija gazi ti, ne vidim. Ovi ovdje narkomanije. Rakun, hoćemo da ih prebijemo ovdje. Da su te meni bilo. A, mogo bih ti prebit, samo napisaš. Ti mi je palija pravde. Mislim da ste mrti sad. U, facu, jebo sam u kevu. Dođi ti crnac. O, pa svi su crnci, je, pa to je dobro. Glavo, jebo sam kevu. Čekaj, čekaj, čekaj. Kuda ćeš ti? Ti ćeš čekićem dobit po glavi. $19. Profit. Sedamnaest, 16. 14, 13, opa. 32, opa, profitiram. Rufus, profitiram. E, s čemu? Čemu se nema da se čemu? Čekaj, kaj ne vidiš da sam lijepio, brate. Kako si to uspio fullat? Daj izađi iz auta da te ovaj ne može lokat sa... A, ćeš za Zoljom, a? Šta ne, nije ono u timu? Ne. A ne, ne napreš. Zato sam došao helikopterom. Da, i sad sam ga uništio. Invalid. Aj, upade u auto sada. Ne možeš se tako ponašati u mom streamu, ispašće još neki noob, viš koliko me ljudi gleda, ne možeš, ne možeš mi to... Ajde, onda će ti invajtat u svoj sektu ako želiš. Ma ne želim ništa od tebe, želim tvoju krv. Pa onda šta hoćeš? Ali vidiš da želiš nešto. Ej, vidiš da želiš nešto. Ajde, negdje se, oni čekaju se od mene. Uvijem, zaštekao se sve. Nismo se štekao se. Ja sam tamo stao da prebijem crnice. Nije da si ti došao. Sad ćeš da vidim. A i šta, čekaš da ti stane na fucking ravno dok ti imaš heli? Pa ono, tako nekako, zašto pitaš? Sad kad uzmem opresor. Jel uzimaš opresor, a? Ciga ne da. Ma ne uzim. Ja je uzimao opresor. Ne uzim. Ehe, pa će biti pičica. Aaaa! You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Sad će vidjeti na minimapi opresor. Pa znam, čekaj. Kako nije opresor? I'll bring it by. Zažalit ćete sve što ste se rodili. Dobro, okej. Kako ti kažeš, gospodine?
I by the way, onaj BMW ti je smeće, sranje, ne valja ništa. Molim. Pa to je to. Ba. Šta ti reće? Ja imam bolje od tvoga. Tako si ti našao priču tom BMW-u, čućemo se mi. Obračunat ćemo se. Da. Sad sam uz auto, sad što vidim. Poželjući dan kada si se radio Sali Adame. Sali Adamu? Sali Adame. Oh. Neko ti daš Adam. A to je Keva je Eva. Adam i Adam. Ma, molim! Sad, dobro, ne, o redu, redu. Ne, dođi, dođi. Dobro, dobro, dođi, vadim dođi. Ja sad svoju dođi, artiljeriju. Dođi. Ako si se uvrijedio, dođi sad, ne. Da riješim se. Da te oslobodim pritiska. Aj života. Da me oslobodiš pritiska? Aj života. Aj života. Bojiš, baki. Nemoj tako da bežiš. Kako ti kažeš? Ma ne bežim ja, ništa. Ma, taman posla. Taman posla. Nemamo presora ko što vidiš. Vidim? Nemo? Nemo da vidim? A, kako sam se spišao. A kada bežim kurva. Šta se to? Kako? Jesi ostavio mini? Jesi ostavio mini? Proksimi, tu sam obacio. Ej, baš sam po njoj. Hej, ja. Ti sreće jebeno. Nije to sreće, bato. That's skill. Pa, ne bi ni to rekao. Šuti. Ti šuti. Šuti do greja. Rakun, jel želiš imati tu čast? Izvinjavam se, ne znam o čem pričaš. Pa, ali da bi si pa ćeš vidjeti. Sad ću samo. Well, ponesite mi vremena, tako da ovaj nećeš imat tu čast. Evo vidim šta. Uuu. Uuu, imam. Imam tu čast. Di smo mi, bato? Zašto ti ponesite vremena? Zašto se ovaj približava? Tako je, već osjetiš strah u svojim gaćama jer su usrane, a? Da. Au, jebem ti murjak. Hoće meni sad ostati ovo što sam streamao, ono... Ko je? Pa hoće ne znam da, da se može kasnije pogledat kao. Možeš staviti da se može. Ako da. A možeš uvijek maknuti to sa kanala ako te previše izubijamo. Možeš da maknem ovaj stream baš predobro. Brž govna! Ko? Ti govno u sranu, Saša, ej. Ko je govno? Pa tu sam ispod tebe. O, pored tebe. Pored mene i iznad mene. Ne, to je rakun. Juje, jel ste uzeli dva džeta? Ne. Ne, ja sam pored tebe jebate, si, ti mene slušaš ili? Gdje pored mene, sjediš u auto sa mnom. Da, sjedim u auto s tobom. Nemoj me sad gađat. Da bi sam achievement when pigs can fly. Nice. Gle, baci mi granatu! Koje je godo? Ne jednu, više. Ja, tri granate. Ono kad me ne možeš sa jednom. A ipak znaš ono da budem siguran. Yeah, just in case. Just in case. Da ustaneš iz njega. Rakun, jel ti gledaš sad kao moj live? Da. Ti tu sumnjio mene. Znači mi taj jedan ko ni jedan. To mi ono osjećaj bar da me neko gleda u sve. Evo, ne brini se, sad će biti nijedan. Ne, ne. Ne, ne. To mi znači, nemoj mi to znači. I on to otišao off the radar. Koja pička. Jo, koje govno je. Nisam out of the radar, vi ćete iznenađati se kad vidite gdje sam out. Ili ušao u garažu, ušao u garažu. U hangar zapravo. Kaj uzem? Ne znam. Nećeš ni vidjeti ono što ću uzeti. Aha, je uzao ovog fucking opresora. Ne, ne. Ne, iz hangara se ne uzima opresora. Jet, jet, jet. Gdje je uzeti jet? Više mi jet. Koji je to jet? Laser. A, pa to je i ovaj, rakun ima isto. Ajde ga sruši. Yeah, da. Imaš rocket, on će lokalno. Da, ali je jako brzo, tako da. Jako brzo, ako se ja mogu srušiti pečku, možete i njega.
Da. Da. Još ti rekao da možeš. Ali sam dobio kill zato što sam te pogodio. U zadnji trenutak kad si fucking... Mislim, da. Piše, što pod? Eksplodi, ne, nego sam ga pogodio i onda se skucao njegov avion u pod. U zadnji sekund sam ga pogodio u glavu. Nemojte me sad ubijati, ja zove moj smiču. Da mi da ovaj. Pull up terrain, fucking. Ok. Sve je redu. Kad ti to kaže, moram fucking da wow. Ove zemlje. Ne, trebao bi reći, ali ne kaže. Moram da odem iz ove zemlje što odadlje od tebih ljudi. Terrain, ne, pull up. Ne, jedna od mene. Ne. Jo, pičko jedna. Šta ovo bilo? Bacio sam ti ovaj, fucking sticky bomb. Daj zajebaoš. Ja sam mu raketu. Ti bacio, da vidio sam malo ga fullo. I onak sticky bombu i onak, pustit ću ga da malo pobjegne i da ću mu aktivirati. A kad ga gađam bez lokona, koji će glupo mi je lokona bilo kad je loš. Ili koristi ovaj mitraljez, on je doslovno mitraljez sa ovime, kako se zove, sa eksplozivnim raundcima. Loga. Klik. Cannon. Is it also fucking armor? Jaki. Koji govno. Eto ovdje. Šta, jel imam još jedan? Jet. Ne znam. Imam, da, ali ne znam jel ga mogu naručiti. Na haubite vozim, to mi znači. Če da vidim, mogu naručiti još jedan jet. Hvala na vožu. Da, hvala. Kako ona rekao? On je dosta rekao. Razočarano, hvala na vožnji. Auuu, zabio se. Skoro sam ga. Jo, još više sada? Ma, šta još više? Ovo je došao sve. Ma, asistent. Di si rakon? Ja u grobu. Daj, dolazi po tebe. Cargo ovaj, fucking... Business battle. Ajde, odi po njega, da ne bude sam. Ajde, ćeš doći. Pa nemam... Holy shit, Jesse, rakun. Nemam dovoljno da ga kompa da igra ovo. Iza tebe sam. Pa dobro, nek si iza mene, ali... Ajde, ulazi. Ne, to nisi ti jeben. Jesam. Ajde, ulazi da te odvedem do auta. Do ovoga... Znaš već čega. Da, pazi, ovaj bil me se uzima džet. Hvala. Ču da vidim, jel mogu ja da uzmem... dva autijelija? Ne mogu, evo ga. Aj, sad ćeš poginut, saš. Ne, jebem vam muliju. Ko je retardi jebeni? Ne, ajde, izlazi, ajde nam. Nam. Da, mislio sam da je ovaj, raketa. Pazi, ima presor, nema presor, ima nešto. Ne, ima heli. Ima jako dobar heli. Pogodit ću ga opet snajperom. A kad su ti mene pogodili snajperom? Lik, kako se to uspije, Beno? Mislim da je to on. Kako se to uspije, Fula? Doslovno ti stojim na mjestu. Jer ti to sumnješ ovo, u kvalitetu Miloš TV-a. Pokosi me lik, nice! Kako me pokosi lik? Pokosio me heli, da heli. Daj, prestani umirat, Saša, skida mi se pare. Putu. Jesam ja kriv što me ne možeš protektati? Ko je kriv, ja sam mrtav. Burek, opet neko razvalio sva auta, ovdje sad 10 auta ovdje razvalio. Miloš, dođi. E, zove jazni na odmah. Pa došao admin, došao admin, on mene sad pita jesi ti razneo auto. Kako će to fullo bukao stoji? Znaš te bere, baraž nije onaj kao, nemam locking onaj, moramo sam ti ide praći. To nije baš jedno dovoljno, ali dobro. Vedo je bacio cilje, vas prijetio. Umri lik, aha, baci se dole. Jel ti što šta ti ja kažem? Je on to kupio armor? Da. Nemam armor, sum life. Ooo, pa vidiš da se povlačim. Vidimo, čekaj, zašto ja ne mogu kupit rakete, nek, to meni... Pizda mene zapalo, isuši, kako debil. Cash, ajmo... Čekaj, a zašto ne mogu kupit, jednak...
Aaaa, moram ovo scrollat. Pazi, Blacky te gađa. O, koliko je ostalo malo helpa, e. Daj, nisi zabavan, Sale, htio sam skucat u njega. Cao ga, je licam, onak, eto ti ga dole ispod tebe. Pesni govno, Sale, ne možete vas dvojica, nije fair. I onda ona, i onda ja ko ispada, mogu u stvari vas dvojica. Al sve ću vas ja pobit, da vi ćete vidjeti koliko sam napred. Lik, dosta da si ga full, onako. Vidjet će tu i kuki se ja prvo uzme fucking cannon. Ne. Ja ne možem sad ništa. Ne možem sad ništa. Jesi siguran? Sad će još ugraš. Ali te, znao sam. Ja. Ovo. Aj, uđi u taj avion. Moho, uđem tu mano. Ne, ooo! Šta si rekao? Šta si rekao, bre? Ti sa mnom da se zajebavaš, a? Ko je govno? Molim? Ko je ti govno? Boš ti batina? Dobar, jesam, ali... Dobar, znaš mene gađa, Murija, bukvom pucam po Milošu, daj odjebite. Ne, ne! Oooo! Bato, dvoje mogu imat istu pušku. U koji čas ga riješio njegovim oružijem? Aha. Imamo onaj minigun. Da. A, evo ga tamo desno. Ubiću ga fucking Tomijem. A vidim da se ne branim, ne možem. Ajde, dobro, nećemo ga više. Prvo neko uzme nešto pa da se počne braniti. Rakun, aj upadaj ovdje u ovo. Aj, čekaj, umirem. Upadaj, zato ti kažem da upadaj. Da, pokušavam, čekaj, previše Murija, ako trčem, umrit ću samo. Nemoj me pokosit, jebim ti sve. Moja, gledaj, dildo. Pokosit će nas fucking sa ovim... Piju, puši jaja, bre. Foki! A neće ušte na vas da loka, loka na policiju. Hehe, ali izbog nam je gledao. Da, ali ih dosta na ovaj... Sam dobio 5. Ja sam dobio 5. Ja sam dobio 5. Da sam ubio boga u njemu. I malo po policiji. Tuko sam sve živo. Sam da nazvam Lestera. Ne, nemoj zvat, nemoj zvat. Hoće da dobijem XP od ovog kurca. Jo. Jer smo u in the air, dosta ne može nam niko ništa. Pogotovo ne... Miloš. Miloš, reši ga. Vidit ćemo se mi još. Vidit ćemo se mi još. I si to sad zvao? Nisi? Nisam zvao. Rakun, ti nisi zvao. Nisi zvao ovaj Lestera. Šta bi zvao? Zašto smo izgubili onak sa 5 na 2 zvijezdice smo došli. Da, evente, nisi startio, nemaš. Nemam pojma. Miloše, jesi uzeo neku letjelicu? Ne, koliko sam ja tu samo jedno sat vremena, u mobitel me na 6 milijuna stupnjeva, dobro. Zašto ti mobitel? A da, iPhone. A nije moj iPhone, koji ima iPhone? Šestica, tako, ili? 6S. Nice. Ovdje giga. A ne piše mi ono gore ko se pridružio, ko mi je donirao $5, ništa ne piše. Pa jer ti niko nije pridružio. Ne donilo. Pa je. Ko je? Cura? Ne, moja te follow $5. Da idu jedan. Da me podrži. Hehehehe, nisi me ne vidio, a? Čekaj, gađam ga, budi smiri avion. Čekaj da ga okrenem. A jebote smiri avion. Ja pokušao nešto drugo, pak. Znam šta pokušaš, ali zato ti kažem smiri avion. Lik ide u krug samo, onak, a ja imam... Izbanljivi motor. Zato ti kažem smiri fucking avion da ga mogu... Okej, on će samo ući u vodu. Glavog retarda. Mrtav sam. Nema više života.
Nema više života za sad tebe. Sad ću vas rušit. Nemoj, molim te. Please, nemoj. Što nas ruši? A nemoj da nas rušiš. A odakle, čekaj. Aj vi ste izašli. Izašli iz aviona. Čak mogu gazati iz aviona. Bato, imaš fucking mapu. Ja čekaj, ti si... Ali ti si mogao pucati iz aviona, zar ne? Da, sad ću imati jedan jako kreativan kill, zanadit ćete se. Nemoj samo orbital cannon. Ne, ne. To nije kreativan. Nema para. To je više... Ima para. Kje je čitao? Da, on je kupio čitao on, na kao. Ne, ne, nemoj ubit. Ne, pusti me, pusti me. Viš da vozi mješalicu. Šta si me dirao sad? Pusti sam te, nisi rekao na koliko dugo. Ješe kukovina. Jesi ti tu u jetu, fucking? Ne. Kad si prebacio? Kako je govno? A i, ali što me neće ušte da se loka target na tebe? Zašto smo friend? Zašto je jet prebrzio? Nije, nek zašto mi friend, a ja njemu nisam friend. I onda. Ne, ne. Mislim, nijesam. Dobro, podalo jedno. Ja, a to si ti, joj, ti target. Da, ovo je sad se tek skuži da si to ti. Kada vidimo onako, lik, zašto ovo podalo ne umire? Ne! Sve ti ja njega ne mogu ni vidjeti. Leave me alone! A! Morio! A, skužio sam gdje je. Znači, pre teško je. What? Šta si ti ušao bak? Ježi se autom, autom. A, u auto. I have just a thing for you. Kako po krovu s auto? Kako si popio tu gore? Da. Imaš rampu. To nisi očekivao, a? Doslovno nisam to očekivao, iskreno. Nemam tako milo što je. A ne, vidio sam da mi nemaš ništa, da sam troj. You'll never catch me. Ah, shit. Da sam se krenut reći, you'll never catch me, ali i umrem. Bok se, ne. Ej, bok. Kako si ti umro? Kako sam umro. Aha. Bok se, ne. Bok šale, kak šale. Pa naručio sam ja sebi auto. Da, ali tvoj auto je zimporno. Ne, ali je brži od zimporno. Ajde, ajde. Znaš šta, jebim. Ne, jebem ti, sve tiš jebem živo. Ne da kažem, zašto si mi kao tvoj pim, ove iđus. Kada sad si mi izmazao auto, jebem te glupa. Olik li si se zaletio na mene, ne na tebe. Ja idem na policijsku onda stranicu. Barikade, barikade. Aj staj marker. Jesam. Zid, zid, zid. Ne, nizid. Brdo. Da sam ne znam zašto nisi sačekao da onak bude ravno, ali ajde. Zašto sam vidio za airtime i onda sam vozao. Stonks. A zašto crveno i onda dole onak plava svjetle, ne on dole? Zašto ne? Čisto je onako čudno. Jesi stavio neki? Idemo do policijske stanice. Gle, uzeo presor, jao koje govno čovjeka. Pa kad si ti zgovno, uzeo si jet govno jedno. Pozvi ti jet! Pusti ga, pusti ga, nek uzmemo presor, djete malo. Sad ćemo ga mi. Presor je bar laka meta, ili? Sad tu izađi. Ja ne mogu opkada. Sad tu trebam izaći. Da, ne mogu opkada raider zato što nisam onak 40, tako da. Ali neće uspio da mi na vas sve vidi. Nemajte mi ni gađat, neće, neće jebeno. Pa kako tebi oči? Pa znaš zašto? Ajde gledaj, ajde čekaj, ajde ne, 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 ajde uđi. Ne, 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 ajde uđi, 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 uđi u njega, uđi u njega. Uđi. Ajde sad, ajde mi sad probaj loka. Okreni se ka meni. Dobro. Ja ti sam sad loka? Ne. Kako ne? Ajde uđi ti. Ajde, ajde izađi. Nema šanse. Ajde.
Aj, uđu u ovaj. Vidi, vidi stvarno, what? Meni se loka. Šeba. Pa loka ti na policiju, a ne na mene, opasno. Ne, na tebe ti mi se loka. Kako? Baš na tebe. Ne znam, čekaj. Ja sam na tebe na loka. Da, ne znam zašto. Kad uđiš, da, direkt sam na tebe loka. Meni ne, pa zato se nisam mogao ni ubiti od ovdje. No, ne znam zašto. Ja možda nešto da sam ja u podešavanjima stavio. Baš ne znam, možda jesi nešto stavio. Mog sada. Ej, šta sad stil da kargo? I stilao da kargo? Da, da, jesu. Zašto sam sad bio taj šamar puškom? Šamar puškom, aj upade u auto. Da, da, to je plan. Probaj staviti da, možda... Pinge mi, kargo. Da, ajde samo počne voziti. Da. Evo, da. Ček da vidim, baš na settingsima. Imaš negdje target friends? Da, vjerovatno imaš. Da, target, player targeting priority. Gdje je to? Aj si snima i 13 po redu. Na šta ti je to? Everyone, jel? Da, trebalo bi ti biti everyone. A meni je bilo samo attackers. Aaa, okej. Okay. Ajde, pitch leak. Pitch. A pitchim, kaj hoćeš ti? Ti si meni stao. A, okej, okay, dobro, sad se teleportirali. Now you will die. Ha! Put se ovaj stvorio. Nemo reklamu. Dobro, daj leaks, još... Novo? Ne, opravno je prvo. Vozi, autoputom je, a dobro. Okay. Burek, evo ti ga, to je ovaj, vidiš. A šta vas dvojica radite ovdje? To je on. A šta vi radite u lobby uopšte, mi se ne igrate s njim. Zašto? Vas dvojica. Onaj što... To onaj tamo, pored ljubičastog. Dobro, daj si definite da bili jedni. Pa ne, pređite onda u lobby 2, jeba glija. Pa ti pređite, mi tu igramo. Čujte, mi pređemo, pa mi smo prije došli, jeba to. Eta. Ajde, doći. Ajde, dođi, on je već prešao. Opus ima, jeba te. Da, ovo ide opresorom, tako da, treba ćemo izaći iz auta. Ne, sve jeba. Da, ajde sad stani tu. Nećete izaći iz auta, slobodno vi nas... Stani tu da izađem iz auta. Vojna, stavi ga. Znaš kako ću nas izjebat lik doslovno presuri predobar. Nastavi ga vozit slobodno, šta? Pogotovo ti kako voziš jebeno, ti ćeš nas ubit. Svojom vožnjom neće nas ovdaj ni uspjet da uhvatit. Na trenutak sam pomislio da misliš da dobro vozim. Ne. Da si ti govorio. Ti upisav šat. Je, dobro. Upresor! Da, I told you. It's too late for a child. It's too late. Too late for a child? Da. Dobar dan. Da, apologize, ali nije to je. Ćao. Jelik, what? Aha. To je, puti. Ajde uzimu opresor, sad smo drpi opresor. Man, gruno je. Aha, okej. Okay. Upade onda. What? Steal the cargo? Aha, evo. Nije mi htio dat. Ajde upade. Moramo lozati kops. Ajde zovi ovoga Lestera. Nemam sad. Sigurno? Ja nemam kops. Ja nemam kops, brato. Ne znam kako ti nemaš. Ali ajde dobro. Meni piše di trener deliverat. Ajde sam vozi di ti pingam. Ajde pingaj. Di je fucking na mapi, kaj? Aha, žuta točka. Kaj? Gdje je taj auto? Jao, dodavdje. Imamo 3 minute. Sale, vozi. Kaj si ti rekao da što presio nam riješite? I opet uzao presor. Da, sam skoči kad raketa počne leti. Da. Loka nas. Ja to iskreno čujem. Dobre. Debil je, pusti ga. Da! Kura govna. Vozi. Sad se čekio, dođiš opresorom na auto koji ima rakete i šta, neću uzvraćati paljbu, a? Nisam znao. Daj vozi, imamo 2 minute. Da, vozim, fucking. I'll kill you, jedi muda. Mislim sam da ovaj auto ima nitro, iskreno, a ne jump, ali je dobro.
E, ali ovaj auto ima parašut, jel' tako? Ne znam, vozi. Već ću ti kad ovaj uzme presor opet. Da se mogu pripremiti, mentalno. Brz je, znači u auto, nije u presoru. Ovdje je neko opasno auto. 4 km, Isuse. Ajde, imaš još minuti i pol, dobro. Stigljamo. Pa nemoj se nervirat, aj. Dobro, vidim ja mapu, nije to meni problem. Dobro, meni si se skucao auto upravo. Aj, a ping ti je loš, zato. A da... Oooo! Jesi objavio stream na YouTube, na ovome, Instagramu? Nisam. Što nisi? Da, ti meni prolaziš kroz auto. Nema veze. Ovo je jako blizu, mislim nije jako blizu već. Možda čak i uspijemo. Blizu sam, sa vremenom, da to. Ajde, i onda se skuca. Da. Debil. Dobro, aj sam vozi, sam vozi. Pokušavam, ali ne vjerujem da ćemo uspjeti. No, oće. Tako blizu, tako, ne, 10 sekundi je doslovno ovdje. I malo zajebano, ovdje moram prikočiti. Vozi! Nara. Droljo. Gledaj ovo ispred. Meni još nije isteklo. Ni meni. Fucking hell. Dobro. Okej. Ja ne znam kak sam ja pogodio taj stup. Iskreno ne znam kak sam pogodio taj stup. Daša, ima poklon. Hajp. $118. Money making, hvala na poklonu. Ajde, moram mi si već, ne treba para. Ajde. Pa što si mi sad onda dao pare? Gle retarda. A što jesi retard? Ajde. Jaaa. Čekaj, koji ste... Wow, uzao si Batmana. Batman bila. Ovo je fakat oči umjeti. Ovo je fakat oči umjeti. How would you like to die, Dave? Če je nešto sada? A, ono će gore. U, šta ti lik reka, zato to ne... Pa, ošto to neki... Dobro, aj start misiju. Pa moram ići tamo da startam, hoćeš ti sa nama misiju? Ne. Ne. Za... Neće. Čekaj, ajde. Neće, ovo pobijem. Neće. Tako je. Bajde, vraći se. Prvo, vidi mi. Hitio sam ga dva put. Da, i ja sam ga hitio. Pa što ti kažeš da ćeš Batmobilu? U redu je, mislio sam da sam friendovi. Aj, uvađu mi ješali, oći idemo. Idemo, ješali se, bak. U, kako sam sjetio prozor. Ajde, kujac, kaj ovo, ješali se me izbaci, jedno. Evo ćemo deathmatch možda radi. Sigura? Trebam pare. E, rakun, ti. Gle, kako me puca, ja... Koji si ti sreći, koliko ti... Aj, koliko ti je ostalo, helta? Doslovno me piljneš, samo onak pištolje me pogodiš, ubiješ me. Nije srećnik, nego si ti loš, to je razlika. Idemo, bježi. K'o je kumno? Bješ. Kako me ubiji čovjek, ja nisam ga, nisam to očekivao. One on one deathmatch, to hoćeš akun, a? Ne, krio ti pa faktoš ti. I agree. O, postani sam što sam prihvatio jebo. A, vi ste stavili u deathmatchu, a? Ili? Ej, alo. I'm on your side. Moje pičke. Nemoj se miješat ovo između nama dvojice, ti spremam za ovo. Okej. Mo! Daj mi ga, nemoj gađat, jebote. Dobro, neću ga gađat. Ali uništi mi mješalicu, s čim ću ja sam da miješam. Uništi mi mješalicu.
E ti želiš zbilja da umreš? Uzmem tu, ukradem auto, nepošteno ga nabavim i onda mi ti... Svega. Ja. I tam tu ubio. Ne po meni, Aša. A, okej. Okay. Ja sam Rozi. Ne, lokalo mi je na nešto i sam to pogodio. Čekaj, ali da bude očitije koji sam. Ne, okej, okay, ne moraš biti gol. Hm? Ne moraš stvarno biti gol. Ma šta gol? Ne okay, gol. Može tako, okej. Okay. Okej, okay, sad točno znam ko si. Znam ko si. Znam tvoj identitet. Pa ne mogu te ozlijediti, zar ne? Mene. Ne, ali me možeš downat, kući onda me ovim izjebe. Aha. Ne to uzvao, ne znaš ti. Sašao, jel sam rekao da se ne miješaš? A uzvao si, uništio si mi miješalicu moju, šta očekuješ? Koji si ti guno, ja sad ću sve pobit. E, alo, imam miješalicu, ne diraj mi miješalicu, ako mi diraš miješalicu, posvađat ćemo se. Eko, što si imao, imao si, je gotovo. Molim! Bazi, čekaj, ne sloge, Sanče. Koji sam prošao? Alo, ne diraj mi miješalicu. Ja mislim da on ne želi krofun da dobije. Jeste rekao, nećemo njega misiju. A evo te, eto, ono, pa drakun smo. Imaš tu kacigu, nije fair, ja nemam kacigu. To je doslovno samo odijelo. Ajde, nemoj ti da se reši. Ne, nemoj ti. Koji to sniper imaš? A, taj, nice. On je buđuje. Da. O, najče vas dvojica, pucajte pa koji pogodi prvi, ono. Okej, neću, pa uništio mi miješalicu. Uništio mi miješalicu. Nakon ne smećeš ga, trebam skupit pare od njega. Dobro, okej. Na pički su ulazi u auto. Više ne ulazi. I šta ja sad uništio mi miješalicu, uništio mi ovo sve i od šta ja sam... miješalicu, jebam te glupa. A miješalicu mi uništio, jedna miješalica, ovo može. Okay. Ja sad prevozim pjesak. Pazi, ide na tebe s raketom. Pa, spriječi ga. Pa, to je plan. Da, tu ćeš po miješalici koja ne radi više. Ubio me. Ako mi uništiš pjesak, alo. Koji moj pjesak? Pjesak. Koji pjesak sad? Evo ovaj pjesak. Šuti, Saša, dok nije skužio. O, glavne. A, ispod, ispod kotača dobro, mi je sad bio. Sad ću poginut, Saša. Aha, pregazio si ga, neći. Pusti me da ga uđem. Pobjegao sam sa pjeskom, pokrao sam pjesak. Meni je manja plaća ga ti ubiješ. Nije on će bi te pustio. Ali radim za njega, jebi ga, moram ga braniti. Tako treba, aj prvi put u životu da radiš nešto bolje treba. Bolje da radiš za mene, dobio više para. On je način krtica. Pobjegao sam, dađu po mene. A ja sam izgubio. Tu nisi ti! Kako si to uspio fulat? Kako si ti uspio umjet raketom, si me pogodio invalidu jedan? Vatrometom. Tokyo Drift. Randa da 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 da. Bok, čekaj. Ne! Invalidu jedan, ubiš me raketom. Hajde ulazi! Hajde ulazi! Vozi! Ti meni nisi ušao, by the way. Da, ne, nije htio fraj trčat, ne znam zašto, kretem. Idemo! To infinity and beyond. U, ček, imam fucking za ovo, kak je ono išlo. Tararam, tarararara. Imam to nigdje napisano, deja vu. Ne. Ne znam kak ide, zapravo sam. Znao sam fucking deja vu. Sad naručio opet opresor da nas izubija. Ne.
A ćeš sa nama misiju? Black? Ne. Pusti čovjek. Ajde za koći malo. Zašto? Ovo kad jedan put kreneš bak i nema kočenja na ovome. Helikopter smo prošli, jebem ti glupa. Ne, a jesi retard. A šta će ti helikopter? Kad gleda ovo, što ime možeš gledaj šta sam ja njemu sad napravio. Viš. To ne možeš kao sa helijem. Dobro, FK, aj, vozi. Zašto je lefto?